Komentarišemo reviju inspirisanu Velikom Jovankom, ali govorimo o izboru za Miss Sveta, ali i osvrnućemo se i na jubilarnu, ali rekao bih najdužu nedelju mode. Danas moje gošće su ispred Miss U kompanije Uskoro. Stiže draga Vesna Jugović, potom sa nama će biti Miss Srbije za 2022. godinu Anja Radić i influencerka Ines Klara. Dragi dame, vi ste slušale na času i bile ste dobre i stigle ste na vreme. Dobro mi došle. Zdravo. Hvala na pozivu. Kako ste? Moram da vas pitam, kako ste? Prvo, da li su dame gledale sinoć taj meč? 65% auditorijuma je bilo uz RTS. Kako se to kod vas u vašem domu gledalo i šta kažete na krajnji rezultat? Moram da kažem da sam ja od samog starta bila ubeđena da ćemo pobediti i Brazil i Švajcarce. Pratila sam, naravno, mnogo volim da pratim, mnogo volim sport i... Dobro, dali smo sve od sebe. To je najbitnije. Da, i nismo se nekako, prosto mislim da smo svi imali nekakve očekivanja i moram i tebe sada pitati ta očekivanja. Koliko zapravo opterete nekog ko mora da predstavlja svoju zemlju, pa da li je to u pitanju Miss Sveta ili je to nekakva sportska manifestacija, ali bih rekao kada se radi o nacionalnom interesu da je to jedna posebna doza odgovornosti kada govorimo o samom predstavljanju. Pa ja moram da se nadovežem baš na to što se tiče tih očekivanja. Kada sam pobedila, svi strani portali naši su me već svrstavali u top 3, top 5 ili kao pobednicu čak. I Srbija prosto nikad ne imala takav... Zapažen uspeh i takve zapravo prognoze. Da, za izbor za Miss Sveta, to je najstarije i najveće svetsko takmičenje. Srbija je mala zemlja, prosto što ti kažeš, nikad nije bila toliko zapažena u tom... na nekom svetlu i stvorile su se ta očekivanja. I sada ja se trudim da se borim sa tim, ja zaista radim i na sebi i trudim se kroz titulu što više toga da uradim, posebno taj humanitarni deo koji je zapravo i najbitniji. I ja se stvarno nadam da ću ispuniti ta očekivanja, a i da ih ne ispunim, velika stvar. Pričat ćemo u jednom od segmenta, naravno, i kako će zapravo sve to izgledati, kako teku pripreme, ali hajmo, Ines, da čujemo i tebe, kako je zapravo sada na društvenim mrežama prokomentarisan ceo meč i reci mi, da, bilo je tu dosta viralnih fotografija, pre svega rekao bih da situacija kada selektor sedi na klupi sa nekakvom zamišljenom izrazom lica uz komentar da zapravo to slikava duh nacije. Šta zapravo ti kažeš na ovaj ceo meč? Si gledala si inače? Prvo ja moram da ti priznam da sam ja ona osoba koja prati fudbal upravo kroz te smešne fotografije. Dobro. Dakle, ja kada vidim fudbal na ekranu, ja sam u fazonu, nemam blage veze šta se dešava, osim da tu nešto šutiraju loptu. Apsolutno ne znam ništa o fudbalu i šta da radim, kako je, kako je, stiže nam gošća. Evo nam i Vesna. Vesna, hajde uđite slobodno, Muki, daćemo kran, evo da uđe Vesna, tamo naravno, da dobroveče. Vesna, vi u sredinu, poštovanje. Poštovanje. Dobro mi došli. Kako ste? Pa, Anju znate. Ja probijala sam se do vašeg studija, išla sam čak sad i nekim zemljanim putevima, pošto plavuša uvijek omane, naravno. Ali ste stigli. Ali sam evo stigla. Da, moram da vas pitam, jeste gledali vi sinoć Srbija, negde glavna tema, naravno, pored mode, rekao bih to. To je bilo tako nerviranje. Ne znam, ja nisam... Moja veza sa fudbalom je vezana preko Biljana Miljanića i ja sam... On mi je guru bio i kao drugi otac. I od njega sam mnogo naučila od fudbalu, ali više kao strateški, više kao neku koncepciju, neka znanja. Naprimer, uvek je govorio... Onaj ko te iznevira, taj će te pobediti. Jeste. Mislim da ste toliko je provokacije i bilo sinoć usmereni ka našim reprezentativcima. Bilo su provokacije. Pitao sam Anju, evo moram i vas, apropo, posebno ćemo govoriti, prećemo na Balenciagu vrlo brzo, ali moram, kad smo već načeli tu temu, odgovornost kada nacija očekuje. Evo, pitao sam i nju, predstavlja zemlju Srbiju, očekivanja su uvek velike kada govorimo o nacionalnim interesima i nacionalnim takmičenjima, koliko zapravo to remeti i same učesnike velikih svetskih takmičenja, pa da li je u pitanju mis, da li je u pitanju fudbal, da li je neka vaterpolo utakmica ili odbojkaška, rekao bih da odgovornost je znatno veća i sada dosta svi to spekulišemo kako je zapravo psihičko stanje naše reprezentacije bilo. Ima li to Vesna uticaje? Pa ja mislim da ima. To je toliko jedna, u stvari jedan dodatni stres koji je zaista ovako, prosto se, čini mi se da se izgubila igra. Da si izgubila ta divna igra, u stvari, koja je suština fudbala, suština sporta. Prosto sve je nekako došlo do
do nivoa čak i politike. Videli smo kako se stvar izvijela kod nas sa ovom dvojicom šipterskih futbalera u švajcarskom timu. Vidimo reakcije i sa Kosova, to ste vjerojatno apsolutno, slavlje je bilo u Prištini sinoć, ukoliko se ne varam. Tako da, mislim da njima nije bilo lako. Ono što je najvažnije, naš tim je se dogurao do velikog takmičenja i tu nema priče da moramo da ih... Imali ste iskustva i vi. Koliko zapravo Srbi, kada se nešto uradi, odmah gledaju da osujete? Odmah daju sebi za pravo. Sinoć je Twitter gore, evo Ines, uključite se. Rekao bih da smo svi tu kada treba, a kad nešto nije po našem, da smo svi prvi da to prokomentarišemo. Rekao bih da niko druge fudbalere na taj način toliko nije komentarisao kao mi. Išli smo do toga da smo morali da i puštamo nekakve insinuacije šta se zapravo dešava unutar reprezentacije. Ne pitam vas iz ugla sporta, ali zapravo verujem da i kod vas je kako prisutno, da ste osetili na vašoj koži to kada pošaljete devojku na takmičenju koju ste legitimno izabrali. Pogotovo na Miss Svete, na Miss Universu, da znate, Miss Universu je jedan od takvih sjajnih takmičenja bio u Moskvi jedne godine. I hoću da kažem koliko je politika vredna. Na Miss Svete nemamo Miss Kosova. Tu sam ja uspela da se izborim, prosto rekla sam Julie Morley da, pošto je to najvažnije, najoficijalnije svetsko takmičenje, rekla sam da ću ja lično da javim kada Kosovo dobije svoju stolicu u eliminacijama. Tog trenutka ona oficijalno Miss Kosovo možda se pojavi. Ali Miss Universe, oni jako dobro lobiraju, moram da kažem, imaju... Čekajte, prodajte za 20 miliona, ukoliko se ne varam, firmi sa Tajlanda licenca, Miss Universe, ukoliko se ne varam. I sad se tu spekulisalo što će uvesti i transrodne osobe. Šta vi kažete? Miss Universe je vuče ka transrodnim osobama i tako dalje. Miss World je kao najveće takmičenje nekako oslobođeno od tih vrsta pritisaka. Ja ću kažem da na kraju, pošto je Miss Kosova ušla preko svojih lobista, oni velike pare ulažu u to, ušla je na to takmičenje formalno, ali Rusiju nisu dali vizu, jer opet Rusije navijaju za našu stvar. Tako da je to totalno neverovatno što se dešava. Da, pa imali smo slučaj... Ali sve je nekako podvučeno politikom, jer rekao bih, evo, čekamo svi od 13 časova informacije poslednje da FIFA treba da donese odluku da li će sankcionisati švajcarskog fudbalera poreklom sa Balkana. Ja bih rekao iz Srbije, sa Kosova, iz Gnjilana. Vidjet ćemo što će se desiti o tome, ali ajmo malo da pričamo o modi. Ja sam ovaj razgovor koncipirao ovako, da znate. Hajmo, Vesna, vi ste propustili, imali smo uvod u Balenciaga, cijel ovaj slučaj koji se dogodio. Ko će prvi da otvori? Ko je spreman da komentariše? Ajmo, Manja, pitam tebe, da li bi se ti ogradila od Balenciaga i zapravo Kim Kardashian, koja je toliko promovisala taj brend, na kraju se ogradila od tog istog brenda? Kako je u tvome snafu? Da li bi na kraju rizikovala, možda i ponela nakon svega ovoga neki komad Balenciaga i promovisala kompaniju koja je toliko okarakterisana loše u svetu danima za nama? Pa ja moram da kažem da ne bih. Prosto nikad ne bih stala iza nečega u šta ne verujem. Ja sam neko ko ima 21 godinu, uskoro 22 kroz par dana. Ko ima 21 godinu, ko je u modi već duže vreme, ko je aktuelna Miss Srbije. I prosto znam kroz modu, ja modu gledam kao neku vrstu eskapizma. Ja prosto kada otvorim modni časopis, hoću da nađem neku, tražim lepotu, gledam lepotu. Prosto ne razmišljam o tim stvarima, a zapravo toliko moć imaju i moda, koja je jedna od najkreativnijih poslova, i mediji, društvene mreže i svašta nam nešto plasiraju, čega i mi naravno nismo ni svesni. Eto, to se upravo desilo i sa Balenciagom i prosto ne mogu da i odbijam da poverujem da je taj sam vrh tog ogromnog modnog brenda bio dozvolio to sebi zapravo. Da, dozvolio to sebi. Ines, kako komentariš u modni blogeri i influenceri širom sveta i kako je zapravo ta zajednica naša u Srbiji dočekala ovu informaciju? Svi su nekako... Pa podelili smo se i oko toga, rekao bih. Jeste, neverovatno mi je to što, recimo, ja sam pratila kako su to pre svega svetski influenceri i svetske zvezde iz početka ispratila, jer ipak oni su reprezentativci negde Balenciage, mnogo više nego naše ličnosti. I neverovatno je da je, evo, do dana današnjeg, poslednjih par sati, to nije ni jedna ličnost sa A liste, osim Kanye Westa i Kim Kardashian, koja se ogradila, ali ne osudila. Tako je. Kanye West je jedini koji je negde i osudio i pre nego ovog cijelog skandala već isprozivao Balenciagu. Sad tu imamo različite teorije
zavere u koje ne bih sada ulazila. Ali što se tiče naših javnih ličnosti, dosta ljudi dalje ne zna što se desilo. To sam shvatila. Dosta ljudi nije videlo slike. Meni je drago da ste vi ovdje objavili fotografije koje su zaista skandalozne i katastrofalne. Ali je neverovatno da su one skinute. Vi kad na Google odete na Images, ne izađu vam sve fotografije. Možete ih naći na Twitteru. Ja apsolutno osuđujem to. Ne postoji nikakvo opravdanje koje oni pokušavaju na različite načine da izbace kroz medije. Zato što da je sada neki modni dizajner sa nama iz Srbije. Mogao bi da nam kaže koliko to provera prolazi jedna kampanja samo za Srbiju. Koliko ljudi učestvuje u tome da se odobri slika, tekst, kostim itd. A sad zamislite na svetskom nivou koliko je provera. Koliko je to procedura. Tako da to nije slučajnost. I apsolutno osuđujem. Tendencijozno urađeno. Tako je, tendencijozno, apsolutno. Da, Vesna, evo, ja bih vas... Ja se apsolutno slažem. Da, uključili smo 2008. godine, naravno, pominju se i presuda Vrhovnog suda koja govori o pedofiliji. Uključen je i kontroverzni, naravno, pisac koji je govorio o kastraciji dece. Da. Sadomazo motivi na medvedima. Da li smo sada konačno odreagovali? Ja bih rekao da je moda poprilično ekscentrično postala u poslednje, ne znam koliko, godinu i dve. Da li ja bio primitivan ili ne, ne znam, ali prosto moj negde utisak je da je moda zaista postala previše ekscentrična, do raznih modela, do raznih kostima i svega, pa je nekako ovo kulmina. Da li smo sada na ovo odreagovali zato što smo mi kao društvo, pa i u Srbiji i u svetu, toliko opterećeni nasiljem u društvu na svakom koraku, pa da nekako smo se iz nekakvog straha odreagovali na ovo, ili je ovo moglo da prođe kao i sve do sada što je u modi prolazilo? Kako vi gledate na ovo? Ja mislim da je lepo što smo reagovali na vreme i na taj način. Jesmo trebali da reagujemo? Apsolutno je trebalo da radimo, zato što je taj proces, evo, ajde sad da pričamo o teoriji zavere, odnosno ne o teoriji zavere, nego o zaveri. Da. Odnosno, ovo nije zavera, ovo su podaci. Jeste, upravo to. Ovo je konkretno dešavanje. Da. I to je možda čak vrh ledenog brega šta se sve dešava. I stvarno, kroz modu je zloupotreba velika i simbola i raznih ideja koje sad, dakle, vidimo, izlaze na ljudi. Pedofilija koja je zaista... Prosto je izronila na videlo posljednje 2-3 godine od kada je krenuo COVID. Pa smo imali malo više vreme da kopamo po raznim dokumentima preko interneta. A moram da kažem da je i Wikileaks doprinuo jako, pošto je Wikileaks pustio u eter neverovatnu količinu dokumenata i oficijalnih američkih i razno raznih dokumenata. I mi smo imali pregršće. To je za mene to, ja sam novinar, ja sam sladokusac kad je to upitno. Ja sam kopala. Znači, to koliko je pedofilija, Pizzagate, čuvana, to smo čuli, koliko je sve to došlo do vrha politike, koliko se mnogi političari štite, zaštićene su godinama, neću da govorim o britanskom dvoru, britanskom parlamentu, o voditeljima na televiziji u Britaniji koji su se bavili kao humanitarnim radom. Sveštena lica, znači, to je jedan proces koji je dobio takav zamah. Ima li mjesto u modi zapravo, mi Vesna, evo vi kao neko ko toliko godina prati brojna modna dešavanja, ima li zapravo nekakve poruke, šta, kako ste vi razumeli tog medveda sa sadomazo motivima? To je samo jedna ruka tog procesa koji se ispod šaša u undergroundu dešava. Znači, to je možda isplivalo slučajno, a može biti i namerno. Zato je sad tu te teze za razmišljanje. Ja se samo pitam, ako je namerno, šta je osim lošeg marketinga njima bio cilj? Zato što... Podigla se strašna prašina, ali negativna, zaista. Da vam kažem, jedan modni brend koji je kod nas aktuelan, ja sam to gledala, jako aktuelan, vezan je za kupaće kostime. Dobro. Također je provaljen isto, u potpolu postoje slike i tako. Ajmo da nastavimo ovu temu da govorimo, samo ćemo da odemo do koleginice Danice koja je marljivo pripremila kako su ostale zvezde reagovale. Idemo, da, malo ćemo da prodiskutujemo o tome kako je Hollywood reagovano. To naravno vidjet ćemo i kako su domaće zvezde reagovale na sve ovo. Stoga, nadam se da je Danica, naša Draga Mijatović, spremno. Dobroveče, Danice, još jednom gošće, kompletirane. Hajmo brzo, malo je vremena, da vidimo kako su Kim Kardashian, Nicole Kidman i još jedna poznata mislica odreagovali i ogradile se od ovog skandala. Pokušat ću da budem što brže. Što brže mogu. Za Kim Kardashian možemo reći da je najpoznatiji model i najveći promoter brenda Balenciaga. S obzirom da neretko nosi njihove odevne komade na svim velikim događajima, osim toga u prošlosti je učestvovala u nekoliko kampanja ovog brenda. Iako se nije odmah oglašavala, ipak je iznela svoje mišljenje povodom skandala na svom Instagram profilu. Naime, ona je naglasila da je veoma uznemirana kao majka četvoro dece. Poručila je da je bezbednost dece nikada
ne sme da bude ugrožena. Ceni potez Balencijagi, ali napominje da se nada da će dobro razmisliti posle svega kako se ovakve stvari ne bi ponavljale. Što se tiče moje budućnosti sa Balencijagom, trenutno preispitujem svoj odnos sa brendom, bazirajući ga na njihovoj spremnosti da prihvate odgovornost za nešto nikada nije trebalo da se dogodi i radnjama koje očekujem da preduzmu da bi zaštitili decu, napisala je Kim. Novo zaštitno lice modne kuće Balenciaga, hollywoodska glumica Nicole Kidman i dalje se ne oglašava po ovom pitanju. Iako se na njenim fotografijama za skandaloznu reklamnu kampanju ne nalaze sporni detalji, u javnosti je njena ćutnja naišla na osudu. Nicole i Balenciaga oduvek su gajili blizak modni odnos, no novo dublje ispisano dolaskom Demne nije dugo trajalo. Australijska glumica čak je paradirala tokom poslednje kutur revije modne kuće s drugim poznatim ličnostima poput pomenute Kim Kardashian. Instagram Nicole Kidman i dalje sadrži fotografije na kojima je pozirala za ovaj brend. Na udaru kritika, kako javnosti, tako i obožavalaca, posebno je naišlo to što je izričito odbijala da da svoj komentar na aktuelno sporno dešavanje. Nakon višednevne ćutnje, za razliku od Nicole Kidman, poznata svetska manekenka Bella Hadid obrisala je većinu spornih fotografija iz kampanje sa globalno poznatim brendom Balenciagom, kao i poslednje nju takođe upitnu reviju u blatu koju je otvorila i na kojoj je bila vodeći model. Iako ne javno i direktno, iz tima supermodela stiže vest da će Bella razmotriti nastavak saradnje sa pomenutim brendom. Kako Bellini obožavajoci i dalje nisu zadovoljni preduzetim koracima, s obzirom da na njenom Instagram profilu i dalje stoji nedavna saradnja Balenciaga i Adidasa, u čijoj reklami je imala glavnu ulogu, ispod svake slike nalazi se komentar "Otkaži Balenciagu". E, Ognjene. Mogu da te pitam nešto? Hajde, reci odmah. Nisi došla da se javiš svoje tetka rođaki? Iz Kosića, Crne Gore, moja tetka rođaka je tu. Dajte mi vesku u kadru, molim vas, obrati se svoje rođaki, evo, uživo u programu. Sram te bilo, nisi došla im da je pozdraviš. Nisam stigla, još se nisam ovako uigrala kad idem, kad moram da budem spremna, tako da nisam još opuštena dobro. Dođi brzo slobodno da se javiš. Samo odmah. Dobro, evo, rodbinski odnosi u prvom redu i moram... Dođi da se javiš, rođaki, čovek, sve. Dobar dan, ste dobro. Koliko ste dugo niste videle? Dođi kod mene ovde. Prošle nedelje, u stvari, jer smo se slučajno videli na jednom događaju. Sedi ti. Gde ja sedem. Wow! Koliko stvari novih danas. Dobar dan. Mi smo iz Bjelopavlića. Tako. Selo Kosić. Da, ali ajmo da se vratimo na Hollywood i da prokomentarišemo, Vesna, ovo što smo i videli. Kako ste rekli, ste imate još jedan komentar pre nego što pitam kako ste sa svetske zvezde ogradila. Od COVID-a, kažem, taj ceo temu sam otvorila. Dakle, 3 miliona dece nestane u Americi godišnje. 3 miliona dece. Pa nema tih ludaka, tih psihopata toliko da pokupi 3. Znači, postoji neki sistem iza tog nestanka deca. Neki sistem koji usisava decu. Znači, to je tema posebna za razmišljanje. Je li rizično zapravo ograditi se ili dati neki komentar na ovu temu? Nije rizično uopšte. Kako rizično? Evo, vi glasno govorite o tome. Šta kažete, Vesna i Ines? Naravno da nije rizično, apsolutno. Ja bih podržala svaku javnu ličnost, čak i ko nije javna ličnost, a ima neki uticaj na mrežama i sve da osudi ovo, ali iz nekog razloga su ljudi prilično tihi, kao što smo uspeli u prilogu i da vidimo. Ali uopšte nije, ja sam su plaćeni. Što bi rekli, koji plaćeno rade reklamu, pa sad su rekli, nema para, dobra, Kanye West i Kardashian. On zavisi od njih na neki način. Oni nemaju problem s parama i mogu da kažu ono što misle stvari. Oni su cancelovali. Oni. Ja mislim da u ovom momentu najbitnije je govoriti, jer nam je to najveće oružje. Slažemo se. Danica, obradila si šta kažu jednostavne zvezde, hoćemo da imaš šta kažu te domaće zvezde. Kažu da se oni nekako ne bave tim skupim brendovima i društvenim problemima koji more čitav svet. Rekao bih da ova tema zaista jeste vrlo eksplicitna. Stoga, kolege iz režije, ako je spremno, naravno da vidimo grupaciju izjava domaćih zvezda na pitanje kako oni komentarišu upravo ovaj problem sa svetski poznatim brendom. Pa da vidimo. Ljudi
prave skandale da bi se o njima pričalo da bi se dao marketing. Ja tome ne bih pravila prevelik marketing i ne bi to što sebi dozvoljavaju razni stilisti, ljudi da idu na televiziji, da komentarišu, da bi pravili svoj prostor. To jeste napravljeno da bi vi meni postavili pitanje. Ja bi samo preko toga prošla ili mi samo dajemo još jednu marku više. Balenciaga je to uradila da bi ovo izazvala i znala je reakciju. Verovatno će platiti neku odštetu ili ne, ali će zaraditi troduplo više. Ne, zaista nisam. Tome se verovatno Ilda preneće mi. Stvarno je veliki modni skandal. Onda će Ilda ga ispratiti, ja ne toliko. Ali mislim da u mojim godinama to nije ni obavezno da znam. To je neki moj način revolta, znači ne mogu ja sad, znači nisam ja, ja dolazim iz male zemlje, znači došao sam tu da izrazim svoj, znači revolt i na neki svoj način da prikažem ljudima, da privučem pažnju, da ljudi vide o čemu se u stvari radi, šta je u stvari suština i to je to. Znači to su neke jezive stvari što se tiče dece i to bi svaki normalan čovjek, znači, osudio i to je to. Znači, mislim da sam uradio pravu stvar jer ja volim da radim prave stvari, volim da dižem svest kod ljudi, volim da pomažem ljudima, da im otvaram oči što se kaže i to je to. Znači, jer u današnje vreme teško je naći neke prave vrednosti, a to je neki moj način da privučem ljude. Da, mi smo ponovo, da, evo, čuli smo i kratku anketu. Ja bih dodao samo, evo, videli smo random ljude koji su odgovarali na ovo pitanje. Pomenuo bih Jelenu Krlevušu, Vesna nije vaš fah, ali verujem da nekako, dobro, pa da, ali nekako kada komentarišemo sve to, jedina je domaća zvezda koja se pa usudila da prokomentariše to. Je li to usud danas uopšte? Čekaj, prokomentarisala je u smislu, dakle, napale. Evo, Ines, kako je tačno to glasilo? Pa, iskreno rečeno, evo, ja sam ti upravo rekla, ja sam vidjela samo neki screenshot. Ja nisam vidjela kompletno lepo izjavu. Ja to moram da analiziram. Jeste, da nešto na engleskom prvo, pa je na... Jeste, ali ja prosto ne mogu, ja Jelenu cenim i... idem na njene nastupe i sve, ali ja ne mogu da shvatim da neko podrži brend koji se bavi seksualnom eksploatacijom djece. Ona je podržala znači brend. Pa to stvarno ja ne mogu da razumem. Mislim da je ta tema, nažalost, jedna od najvažnijih tema na svetu, to je nestajanje te dece. Ali Vesna, kakav je epilog ovakve teme u modnoj industriji? Vi ste toliko toga prošli, toliko situacija i spornih. Ma da li su bili političke stvari u pitanju? Kakav je epilog? Kroz modu se mnogo toga provlači. Moda je jedan neverovatan medij. Jeste. Mnogo uticaja. Jeste. To je jedan prosto posebna kanal gde možeš da provučeš svašta. Ali može biti opasna industrija? Kako da ne može? Pa evo sada gledamo to. Da, ali evo kod nas, na primjer. Kakva je situacija? Kod nas koliko je opasna? Mi smo na srećom po tom pitanju negde na granici, na lokalitetu, tako da... Evo samo da pitamo Ines, ti si verovatno ispratila kako ostali influenceri i modni novinari širom sveta komentarišu, ti pratiš i sve eminentne modne kuće i eminentne influencere modne, šta oni kažu? Moram da kažem da su svetski influenceri mnogo više osudili nego opet kažem naši. Ja stvarno imam osjećaj da, ja kada sam objavila story je na Instagramu, mnogo, zaista velika količina ljudi ih je ripostovala i reagovala zgroženo, nisu znali o čemu se radi. Mislim da možda naši ljudi u fahu ovog vremena nemaju ni vremena da prate sada baš toliko šta se dešava. Da, nisu informisani. Da, nisu informisani, ali svetski influenceri su mnogo više je, na primjer, svetskih influencera osudilo Balenciagu nego svetskih zvezda. I tu je velika razlika. Hoćemo da zaključimo, evo, nemamo puno vremena da idemo na sledeću temu. Ja bih rekao, Danicu moram da oslobodim da se spremi. Ajde, da zaključimo, Vesna, možemo? Da, ali da moda može da bude sjajan eksponent divnih ideja. Slažem se, ja, kreativnih ideja. Ali, nažalost, može da bude jako zlupno. Ines, imamo li zaključak od tebe? Pa, samo apsolutno da nije svaki marketing dobar marketing i da apsolutno ne mislim da je ovo bilo nešto slučajno. Anja? Pa, prosto, kada se ovakve stvari dešavaju, uvek će nešto isplivati na koji god način da se nešto loše promoviše. Najvažnije je govoriti. To je ono što smo i malo pre zaključili. Slažem se. Kratko, samo za kraj. Da li mislite da će se opet Balenciaga vratiti? Ja. Sve najgore, ja mislim. To je taj zaključak koji čekam. Kažem da, verovatno će se vratiti. Da, ja mislim što je najcrnje. Kad bi oni promenili kompletan tim, da bi druga priča. Ispratili ste nedelju mode jubilarnu. Odnosno, jubilarnu, tako je, a nikad dužu jeste. Pa hoćemo da otvorimo tu temu. Ti ćeš da spremaš tri, ja bih rekao, najupečatljivija modna komada. Koje
koje su obeležile istoriju. Koje su obeležile Danice, toliko ozbiljan zadatak. Vidi ko te gleda sada. Danicu šaljemo na njenu poziciju. Ona će uskoro da se javi sa tri upečatljiva modna komada. A do tada vodimo vas, dragi moji ljudi, na Revi inspirisanu, ja bih rekao, jednom velikom ženom. Koliko je zapravo ona promenjala modu i koliko će tek promeniti nakon nove Revije, kao i kako su regionalni dizajneri predstavili Jovanku. Otkrivam u kratku prilogu, a onda Straši sud u ovom sastavu daje svoj komentar. Simbolično, na Dan Republike koji se slavio 29. novembra i bio jedan od pet državnih praznika u bivšoj Jugoslaviji, u Palati Srbije održana je zaista nesvakidašnja revija. Modna revija Jovanka u boji, inspirisana likom i delom Jovanke Broz, supruge doživotnog predsednika Jugoslavije Josipa Broza Tita, održana je u Palati Srbije kao deo manifestacije Beogradska nedelja mode. Revija je prikazala odrevne komade 25 odabranih dizajnera iz Srbije i drugih republika bivše Jugoslavije, koji su pored pristupa arhivi imali priliku da koriste materijale koje je Broz dobijala tokom putovanja sa Titom širom sveta. Imala sam tu sreću da upoznam Aleksandra Joksimovića koji je eto, preslačio našu državu, a Jovanki skidao višak štrasa. Tako da sam večeras obukla i njegov lični sako i večeras je on na ovoj reviji jer je to zaslužio i mislim da ga nas negde gleda. Inače, moja teza o Jovanki je poznata. Za mene je Jovanka Bond devojka kojoj iz damske torbice je umjesto pudrijere ispadao pištolj na podu. Jovanka je znala da psihologijom svog odevanja, načinom svog odevanja pokaže status kojem pripada, sebe istakne kao ličnost, ne samo kao suprugu, napravi brend od sebe, ali ne toliko predominantno gdje bi njegovu ulogu smanjivala, nego da bude 100% podrška, a opet sa druge strane i samostalna. Tako da postoje te političarke, postoje kraljice, kao što je Jovanka, zato ona je ostala u istoriji kroz svoj stil odevanja i kroz autentičnost. Nekome se, meni lično, kad bi rekao da li je to tvoj stil, ne. Da li mi se dopada, da. To je bilo suviše ekskluzivno, suviše oficijelno i suviše po protokolu da bi meni kao devojčici ili mladoj devojci bilo nešto mnogo primamljivo. Sad tek shvatam kako je ona bila dizajnirana za ono vreme. Vrhunski, vrhunski. Pored brojnih poznatih lica, najviše pažnje svih prisutnih privukla je prva dama Srbije Tamara Vučić, koja se na revi pojavila u srebrno-crnoj haljini iznad kolena, koja prati liniju tela od struka se malo širi. Haljina je kreacija Igora Todorovića, kako je prva dama izjavila, verovatno je izrađena od platna koja je Jovanka Broz dobila iz Egipta i samim tim ima posebnu vrednost. Pored njene kreacije, sve ostale su urađene na osnovu materijala koje je Jovanka tokom diplomatskih poseta dobila od brojnih visokih zvaničnika. Jedna od junakinja mog detinjstva, pored bake i mame, bila i Milene Dravić iz partizanskih filmova i šou programa Obraz uz obraz, stvarno je bila Jovanka Broz. I prosto tada je cela porodica uveče u 19:30 gledala televizijski dnevnik i bile su zaista širom otvorene oči u onim trenucima kada su Tito i Jovanka primali u Belom dvoru ili na Brionima ili već gde neke svoje goste iz inostranstva i kada bi oni odlazili u posete. I da je glavna stvar bila Jovankina šminka, njen jak karmin, njena punđa, te njene divne haljine, cipele, njen božanstven osmeh. I ja zaista moram da kažem da su tri žene koje su obeležile negde tu vrstu moje ženstvenosti u smislu pojavljivanja i šta je to elegancija i šta je to mode i ženstvenost. Obeležile su moja mama, Jovanka Broz. I jedna treća, to je moja baka. Ti kratki sakoji, možda način na koji se svakoj suknja prezentuje, vratila bi držanje dama. Ona je imala to specifično držanje što je imala i kraljica. To je to ispravljeno. Sve su devojke, da li zbog grudi, da li zbog kosa, da li zbog ekstenzija, da li zbog previše šminke. Većinom su malo iskrivljene, većinom su nagnute. Ona je imala stav i vratila bi da je sasvim normalno imati jednu dozvoljenu kilažu koju žena treba da ima. Te obline u stvari
stvari su lepe. Ja mislim da ta njena u stvari vrsta ljepote koja za današnje ljepotice, za moju kćerku, neko možda ne bi rekao da je lepo, rekao bi fina gospođa. Za nas je to bilo lepo. Nije se u to vreme pridavalo toliko značaja odevanju. Svi su se oblačili skromno i jednolično i nije bilo tog potrošačkog mentaliteta koja tek kasnije u celom svetu zavladao. I oni su izgledali u skladu sa tim, ali ja sam uverena da su poznati modni kreatori, odnosno kuće njima šili po meri, jer oboje su bili stasiti ljudi, Jovanka onako prava borkinja iz Drugog svetskog rata, jedna krupna žena, šta na krajišnica čini mi se. Reviji je prisustvovala i Nada Budisavljević, sestra Jovanke Broz. Inače, ovim projektom prikazuje se nasleđe koje je porodica Jovanke Broz dobila nakon njene smrti, a uključuje oko 3000 artefakata, njene haljine, komplete, obuću, aksesoare, ali i skice, fotografije i druge predmete. Planirano je da kolekcija sa ove revije bude prikazana i u ostalim centrima bivše Jugoslavije. A baš zbog svega prikazanog i učinjenog za veliku Jovanku, čestitam organizatorima na ovom skupu i velikom sećanju na baš veliku Jovanku Broz. Sada ne znam koliko sam dobar iz matematike, koliko nam je godina trebalo da prikupimo sve što je ta žena dobila za života. Rekao bih, jedna velika žena koja je obeležila veoma značajan period svih nas, mojih roditelja, moje bake i deke i mnogih ljudi koji kažu da nikada nisu lepše živjeli nego u vreme Tita. Ne pričamo o politici, ali pričamo o veličini jedne žene. Zašto nam je trebalo toliko dugo da nešto ovako uradimo? To moram da kažem, uslovno rečeno, zato što da nisu Igor Todorović i Neša Klik uzeli to da uradi, to niko ne bi uradio. Naravno, moram da pohvalim posebno pokrovitelja manifestacije, našu prvu damu, Tamara Vučić, koja je nosila jedan model od materijala. Znači, vrlo je važno da su to materijali original koji su ostali iza Jovanke. Jovanka je to darivala svojoj sestri, a sestra Igoru Todoroviću. Poznajete Nadu, je li tako? Mogu li da vas zamolim da napravimo jednu malu digresiju? Pomenuli ste i sagovornika narednog i također ćete mi vrlo zanimljive informacije pomenuti. Dodamo samo da čujemo i osnivača i idejnog tvorca ove revije i da čujemo naravno i vaš komentar. Vesta će dogovoriti o Nadi, ali i Jovanki, ali pre svega toga da pomenemo samo i Beogradski Fashion Week koji je pokrenut tokom 90-ih u takozvano najteže vreme. Inače, postoje važna modna i umetnička institucija i deo kulture Beograda. I baš ove jeseni ova kultna manifestacija proslavila je svoje 50. izdanje, a samo dva dana nakon svečanog zatvaranja revije Igora Todorovića i brojnih ovacija koje je dobio upravo osnivač Beogradske nedelje mode, Nenad Radojević, nalazi se u ovom trenutku sa našom Aleksandrom. Sve čestitke Nenadu, Aleksandra, odmah da preneseš, čulo si da naša sagovornica takođe je pohvalila Nenada. Stoga, hajmo, molim te da brzo sumiramo ovogodišnju nedelju mode upravo sa vama. Dobroveče Ognjene, dobroveče svim gledalcima po drugim puta i našim gošćama. Odmah prenosim čestitke od Ognjena, a evo i Vesna vas je nahvalila. Dobroveče, Nenade. Dobroveče, hvala na čestitkama. Evo da sumiramo, 3 nedelje je trajala ovogodišnja Beogradska nedelja mode, nekako nikada duže, a mislim da nikada nekako i lepše nije bilo, iako je to toliko godina, evo 50. jubilarno izdanje je bilo ove godine. Kada sumiramo sve, kako ste vi zadovoljni? Pa 50. jubilarno izdanje zaslužilo da traje skoro mesec dana. Prvi event je bio 4. novembra, poslednja revija 1. decembra. A evo nas ovde u Galeriji Haus da je još uvek postavljena izložba modnog crteža koja je u okviru našeg projekta i koja će trajati do polovine decembra. Tako da smo malo se razvukli. Ali poenta je da smo želeli zaista da napravimo nekoliko tih posebnih programa da javnost podsjetimo šta je to Beogradska nedelja mode, šta smo sve to uradili za ovih 26 godina ili ti 50 izdanja i da prosto vratimo malo ljudima veru i pre svega u domaći autor i sve ono što smo mi postizali svih ovih godina. Kako ste sami rekli da vratimo ljudima veru, jeste li uspeli u tome, šta vi mislite onako iz vašeg tog ugla? Kako ljudi sada reaguju na to? Kada se malo vratimo, evo, ovogodišnja nedelja mode je bila posvećena, inspiracija je tačnije bila Jovanka Broz. Koliko su ljudi nekako to prihvatili onako sa nekom dodatnom emocijom, da kažem? Jovanka Broz, odnosno Reve Jovanka u boji, je bila samo jedna. Možemo malo da prošetamo ovde da
po galeriji da vidite malo sjajne radove brojnih dizajnera koji su inače radili različite revije na Fashion Weeku, a Jovanka u boji je bio samo jedan od specijalnih programa tokom ovog Fashion Weeka i to je izazvalo puno emocije, znatiželje, ceo region bruji o toj reviji, tako da mi je jako drago da smo malo skrenuli pažnju na ta neka stara dobra vremena, neke stare dobre vrednosti koje su pomalo zaboravljene i drago mi da će zapravo ta kolekcija koja je napravljena od materijala koje je Jovanka dobijala tokom svojih putovanja sa predsjednikom Titom, da bila je dobra inspiracija i dizajneri su sjajno odradili svoj posao i ta kolekcija će putovati i širim regiona, tako da ćemo malo udruživati neke kreativne snage sa kolegama iz regiona, jer je bilo inače na toj reviji 22 dizajnera iz celog EXIU prostora, ali to je bila samo jedna od revija, imali smo to spektakularno otvaranje sa čak 80 dizajnera koji su obeležili istoriju Beogradske nedelje mode i to je baš bilo onako jako, da kažem, i uspešno i emotivno i svi smo se okupili i zaista je bio dobar početak 50. jubilarnog L'Oreal Fashion Weeka. Imali smo sjajne revije poznatih naših autora od Boška Jakoljevića, Igora Todorovića, Dragane Ognjenović. Bilo je tu revije mladih dizajnera na koje uvek obraćamo pažnju. Tako da je zaista bio bogat program, kažem, zasluženo za ovo jubilarno izdanje i nekako da vratimo veru ljudima i u Fashion Week i u našu modu i sve ono što radimo. Ljudi su se nekako posebno, rekla bih, iznenadili kada su posljednja revija Igora Todorovića je bila u Narodnom pozorištu i ova revija koju smo ispomenuli posvećena Jovanki Broz je bila u Palati Srbije. Nekako ta autentična mesta, da tako kažem, to je ljudima onako još dodatno nekako uveličalo sve ovaj 50. jubilarni Beogradski Fashion Week. Pa jeste, trudili smo se da budemo u tim autentičnim prostorima. Na kraju poznato je da Beogradski Fashion Week voli da istražujete nove prostore ili neke zanimljive. U ovom slučaju čak preko 60 lokacija, na preko 60 lokacija smo radili tokom naše istorije. Beograd nema baš toliko prostora gde možemo da radimo revije, ali mi smo, čini mi se uvukli u svaki, a ovo je bio specijalni izazov da uradimo reviju u Palati Srbije i moram pre svega se zahvalim našem pokrovitelju, prvoj dami, gospođi Tamari Vučić, koja je prepoznala tu ideju i omogućila nam da budemo i u tom prostoru i da organizujemo sve na taj način. A Narodno pozorište, ja mislim da moda svakako jeste umetnost, da pripada hramu kulture kako je Narodno pozorište i sjajno je bilo da je to na kraju krajeva i zatvorimo celu Fashion Week s tom sjajnom kolekcijom Igora Todorovića. Tako je, hvala vam puno, Nenade. Ognjene, čuli smo sve informacije iz prve ruke i sumirali smo nekako ovu 50. jubilarnu Beogradsku nedelju mode. A ko nije posetio sve revije, može doći do Galerije House da vidi izložbu koja je upravo ovde. Najlepše hvala, pozdravi i tvog sagovornika i još jednom čestitke iz studija i od naših sagovornica. Aleksandra Leksov nastavlja dalje u nastavku programa nešto oko 18:10 govori o regionalnom muzičkom događaju koji nas očekuje sredinom januara. Hajmo da se vratimo na 3. decembar i ovaj trenutak sada je 17:45 i hajmo Vesna od vas da čujemo. Bili ste na otvaranju jubilarne 50. nedelje mode. Rekao bih, u teška vremena počela manifestacija nekako kroz brojna turbulentna vremena su prošli, pa bila je i korona i na kraju da li su opravdali to jubilarno 50. izdanje? Ova godina je zaista bila izuzetna. Jeste, i od kreatora rekao bih i od koncepta. Po dve nedelje godišnje, to je 50. Moram se malo pohvalim da naša kompanija živi 27 godina. Bravo. Znači, kada bi imali dva puta, bili bi 54. A i dobro, ovo nije 50 godina, ovo je 50. nedelja izdanje. Tako je, ali hoću da kažem da apsolutno mnogo poštujem rad Nenada Radujevića, jer znam u kojim vremenima smo stasavali, borili se od sankcija, bombardovanja i stalno su neke promene. Dobro, vas ću da pitam odmah, naravno, Jovanka Revi, inspirisana naravno likom i delom Jovanke Broz. Rekli smo kako zapravo je sve i zamišljeno. Bili ste tamo? Lepo, da, lepo je zamišljeno, lepo je određeno. Bili su njeni modeli, lični i naravno ti novi koji su dizajneri celog regiona radili. To je bilo lepo objedinjavanje ideja iz celog regiona. Šta Jovanka predstavlja? Ja bih rekao da kada bi govorili o Titu... Moramo Aleksandra Joksimovića da pobene. Njenog kreatora, inače, koji je oblačio i svlačio, kako kažu Jovanku Broz. On je radio na njenim kolekcijama i na svojim kolekcijama čuvenim. Znači, ona je zaista imala jednu garderobu koja je na nivou sveta. Ili imamo danas neku Jovanku na našoj modnoj sceni i zapravo taj... Rekla bih, kada govorimo o njoj, pored tih komada koji su tako krojeni i dizajnerski majestralno osvećeni, rekla bih da je to taj stav.
koji ženama danas, rekao bih, možda nedostaje u javnom svetu? Jačina, snaga, stav. To, da, to je tako? Da vam kažem nešto, i čini mi se da ona jeste bila iza Tita, ali je bila jako vidljiva. Mm-hmm. Jako vidljiva. Tako ne i barabar. Da, i moram da se upadnem, izvinjavam se. To je, ja mislim, zbog te neke njene jednostavnosti, zbog tog osjećaja za boju. To su neke jako upečatljive boje bile. Jeste, stvarno. Ali ajmo da pitam evo sada Ines. Da? Ako bi uzeli društvene mreže, sada poštovaoci, naravno, i TikToka, koliko godina imaju? Ja sam sad updateovao na taj TikTok. Pa se sad ima i starijih, gde ti kažem. Ima i starijih, ali koliko zapravo smo možda na društvenim mrežama upoznati sa doprinosom Jovanke Broz, a ako bih govorio iz ovog modnog ugla, koliko je ta žena kao takva predstavljala jedan simbol jednog divnog vremena i rekao bih nekih manira koji su davno zaboravljeni u našem današnjem vremenu. Tako, rekao bih da su na Instagramu i dalje negde, da kažem, neka starija grupacija ljudi, da oni možda i znaju opis Jovanke Broz u modnom smislu, ali za TikTok, pravo ti kažem, sad sam, eto, samo i sebi upala u možda je Facebook ipak najbolje mreža. Ti to ne mogu da kažem. Znači, ta nostalgija je vezana. Facebooku sigurno. Ta nostalgija je vezana za Facebook. Jeste, jeste. I ja isto volim da šerujem na Facebook, iako znam da to gleda. Neka, imamo publiku mi na Facebooku. Ali da kažem, znači, dakle, ta revija koja je bila zaista impozantna i Palata Srbije, čini se da je to prvi put. Koja je majstran, da. Prvi put je bila revija. Dobro, sigurno je prva dama pomogla. I ona zaista, moram da kažem, slušala sam je pažljivo kad je govorila. Izuzetno lepo govori, znači, diplomatskim jezikom. I otvarala je nekoliko tih modnih događaja. Engleskim jezikom, onako, kao neki političar. Kako vam se dobro da je kreacija Igora Todorovića, koju je upravo namenio prvoj dami? Igora, a ta kolekcija, to je bajka. To je bila bajka. To je bio jedan san u Narodnom pozorištu. To je bila kao nešto između predstave pozorišne i tog modernog. Jeste bilo malo drugačije. Drugačije, da. Evo, moram da vas pitam, kaži Anja, naravno. Da, ja moram da se nadovežem na to što je Vesna rekla za Tamaru Vučić, našu prvu damu. Zaista, ja sam je slušala u više navrata. Ja sam oduševljena koliko je ona informisana, obrazovana, taj njeni javni govor. Javni nastup kažu da prodaje zapravo sve. Tako, jesu. Ali jedna me rekla, jednu rečenicu, pošto citirala je par filozofa, bio je Einstein, šta je definicija kreativnosti? To je inteligencija koja se igra. Jao, pa zato ja svaki vikend prelazim nivoje ovde. Pa to si ti. I onda Luki meni kaže, mali, ne zanosi se. Ne, to je to, inteligencija koja se igra. A jeste, suština jeste. Ali, znači, to što smo imali taj aspekt, to je na nivou svetskom bilo, zaista. Ja sam žena koja je po svetskim modnim revijama, po fashion revijama. Mi da glorifikujemo sada prvu damu iz nekakvih političkih afiniteta, ali ja želim da zaista apostrofiram da i njen rad u Ujedinjenim nacijama i zaista pratim i ostale teme, da ovo nije sve floskula što govorite i nekako bih bio vrlo saglasan sa vama, da je to jako lepo na koji način se predstavlja naša zemlja, ali i prva dama Srbije. Ono što je takođe važno, rekao bih, jubilarno izdanje Nedelje mode, Igor Todorović zatvorio, Boško otvorio. Boško Jakovljević, sada nisam zaista pristrasan, on je moj više decenijski kolega, ja sam možda i stasao gledajući njegove emisije, ali sada mogu slobodno da kažem da zaista to što Boško radi nikoga ne ostade bez daha. Kako vi komentarišete tu novu modu i zapravo Boškov izraz koji zaista nekako svi stavljaju u prvi plan? I da li je očekivano što je baš Boško otvorio tu prvu Nedelju mode? Pa baš je lepo što je otvorio. Meni je očekivano potpuno i mislim da je on zaista što se tiče naših dizajnera u samom vrhu. Apsolutno, nekako u tom, kako bih sada ja rekao da budem precizan, modno. Upečatljiv, prepoznatljiv. Jeste, i koliko ljudi znam koji ga nose. Mislim da je i to negde odraz uspeha u modnom svetu. Nije samo imati kolekciju koja je nenosiva. Njegove stvari su zaista nosive i to različite muškarce viđam u njegovim kombinacijama. Jeste, ja mogu da potvrdim, ja sam i radila reviju za njega, ja sam oduševljena i toliko traje i nije ni čudo što on otvorio baš. Je li teško danas biti autentičan u modnom svetu? Toliko dizajnera si prošao, toliko backstage-eva si prošao i saradnje sa modnim dizajnerima. Rekao bih da danas, a i u mom mesnafu, ali verovatno i kod pevača, pa i u ovom novoj profesiji koju nameće digital, rekao bih da je zaista najteže ostati autentičan.
Jeste, pogotovo danas. Da. Ja bih samo rekla nekoliko reči, kažete, mislim kažete. Da moramo pomenuti ime Igora Todorovića. Apsolutno, Dragana Ognjanović i mnogi drugi. Da, ali hoću kod Igora baš da akcentujem, on je mnogo više od kreatora i dizajnera. On je prosto inače oblači Aleksandra Vučića takođe. Aha, treba napomenuti da se Igor bavi i izgledom znači, erudi, prvog čoveka Srbije. On je erudita, on je obrazovan filozofski, on je zaista ima jednu duhovnost koja se sve zajedno prelije na taj njegov kreativni opis. Dobro, to je, i to je stvarno lepo imati tako jednog čoveka. Da, ja, često, ja nisam ni znala koliko on zna, nego gostujemo po tim televizijama nekoliko puta. Smo bili čak i ovdje, priča je bila o kraljevskoj porodici, Britaniji. Tu se dodaju, naravno, mode, to je njegov glavni fah, glavna tema. Ali ta širina koliko on poznaje stvari. Kažem, što su ljudi više obrazovani, što su više zaokruženi, oni će dati više rezultat u svom poslu. Vrlo sam saglasan i jako mi se dopada to što ste razvoj, rekli. Razvoj, ja kažem, uvijek kažem razvoj. Jako mi se to dopada. Uskoro ćemo da i komentarišemo što nas to očekuje u svetu kada govorimo o našoj Anji, ali kako će to zapravo izgledati sve kada govorimo o ovom digitalnom prostoru. Ines će dati odgovor, ali do tada, naša draga Danica, iako u rodbinskim odnosima, više nema tremu, je li tako? Ne, nestala je. Čak sam se i navikla na ovaj in-ear. Nema pauze, nema čekanja. Pa nisi slušala Đoleta kad ga uhvati element pa počne da ti peva na in-ear. Kad bude počeo da ti peva, tokom tvojih najava, pitaću te da li je sve u redu. Dobro, za sad mi je okej. Eto, ajde, vidjet ćemo kako će biti. Evo, smeju mi se u režiji. Naravno, Danice, rekao bih, tri eksperta za modu danas govore o detaljno svim dešavanjima. Mi smo želeli da malo zagolicamo maštu i da upravo našim gledateljkama koje možda imaju dilemu kod toga koja su to tri neizostavna modna detalja, da im zapravo na neki način pomognemo. Stoga toliko si marljivo istraživala ovu temu i red je da čujemo kako glase ti rezultati tvoje pretrage. Ogljene, pre nego što počnemo sa tim rezultatima pretrage, ja moram da ti kažem da ja trenutno na sebi nemam ništa od tih komada. Ali Vesna ima, ja mislim. Nadam da ćemo za sljedeći put imati nešto. Dobro, hajmo da čujemo. Vrlo me zanima što si spremila. Naravno. Prvo je u pitanju mala crna haljina koju je 1920-ih lansirala modna kreatorka Coco Chanel. Skoro 100 godina ne izlazi iz mode. U trenutku pojavljivanja dobila je poređenje sa automobilom marke Ford, koji je u tom vreme bio sinonim za masovnost, jednostavnost, nisku cenu i crnu boju. Mnogi modni znalci i kreatori smatraju da je ovaj upravo komad odeće esencijalnih deo garderobe i donekle je postavljen kao modni zakon da bi svaka žena u svom ormaru trebalo da ima svoju jedinstvenu, elegantnu crnu haljinu koju može poneti u svakoj prilici. Pre nego što je lansirana od strane Gabriele Coco Chanel i postala svojevrsna uniforma za sve žene od stila, služila je samo za izražavanje žalosti u zapadnom svetu. Legenda kaže da je dizajner Paul Poiret sreo Coco Chanel na ulici u maloj crnoj haljini i pitao za kim žali, na što mu je ona odgovorila: za vama, gospodine. O njenoj popularnosti govori i to da je dobila sobstvenu skraćenicu u modnom svetu, LBD, Little Black Dress. Nevezano za starosnu dob i pol, farmerke su nezaobilazni deo odeće koji možemo da pronađemo u svačijem ormaru za garderobu. Nastale su kao radne pantalone namenjene američkim rudarima 1870. Godina. Levis Strauss brendira logo od kože sa dva konja da bi im 1890. Bili dodeljeni brojevi serije, uključujući i čuvenu seriju 501, koja je prva imala džep predviđen za sat. 1950-ih dobijaju još veću aktuelnost kroz likove zavodnika Marlon Branda i Jamesa Deana, da bi 1970-ih postale simbol slobode, jer su ih nosili pripadnici hipi pokreta da iskažu slobodu, pobunu i jednakost. U isto vreme, u istočnijim zemljama, džins je predstavljao zapadnjačku dekadenciju i bio ekskluzivna roba teška za nabavku. 1976. godine farmerke su prvi put pojavljuju na pisti kako ih je na istoj prikazao Calvin Klein. U korak sa tim, džins postaje visoko modna roba. Zanimljivo je da se najstariji par farmerki, vredan 150.000 dolara, čuva u sefu kompanije Levis Strauss u San Francisku. A procena je da su najverovratnije proizvedene 1879.
žensko delo još jedan trenutak u modi koji će, čini se, trajati večno. Naime, 1966. godine Yves Saint Laurentova kolekcija za jesen zimu imena Le Smoking predstavlja prvo odelo posebno dizajnirano za žene. Verovali ili ne, samo tri decenije ranije, 1933. godine šef parijske policije zapretio je da će uhapsiti glumicu Marlene Dietrich jer se usudila da obuče muško odelo. Od tog momenta vezuje se za pripadnice lepšeg pola koje drže do sebe i kroz život koračaju pune samopouzdanja i odlučnosti. Ikonični odevni predmet Le Smoking iz 1966. godine bio je toliko ispred svog vremena da mnogi hoteli i restorani nisu dozvoljavali ulaz ženama koje su ga nosile. Pet godina kasnije, 1971. oblači ga glumica Bianca Perez Mora na dan venčanja sa Mickom Jaggerom i hipnotiše svet do te mere da navedeni Saint Laurentov dizajn ulazi u istoriju venčanica kao nezaobelezni moment preokreta. Kaže komentar Ognjene. Ognjene, evo, toliko o istoriji mode. Nadam se da si kao profesor zadovoljan. Hoćeš dođeš kod nas, dođeš malo, ajde brzo kod nas da čujemo šta su rekli. Ja ću se namjestiti, možda ti uletiš do muki, može da nas isprati sve. Vesna, da čujem komentar brzo. Evo, rekli ste, morate crnu haljinicu da prokomentarišete. Apropo muško dela, muško dela upravo kod žene može da pojača ženstvenost. Dobro. To je upravo obrot kao kontrapunkt. I mi smo jednom imali kolekciju izbora Miss Srbije, koja je upravo radio, to su bila ženska odela, znači su muška odela na našim finalistkinjama. I Boško je radio. Upravo je Boško Jeković radio to. I Boško nam je profesor. I Boško nam je profesor i voditeljstva i novinarstva i stila života. Stvarno, stvarno je nevjerojatno. A drugo, ko male crne, mislim, ja sam Coco Chanel je stvarno ikona. Jo, jesti. Najvažnija stvar da mi znamo da se moda može kupiti, da se moda kupuje, a stil se stvara. E, to je suština, lepo ste rekli. Mnogi misle da ako imaju novca, kupuju i stil. Znači, kupovina stila ne može doći. Dobro, ajmo da pričam malo o tom novcu i modi. Sada, evo, Ines, također pratiš modne trendove. Pitaću i Vesnu i Anju koliko je zapravo ta svetska ekonomska kriza, inflacija o kojoj govorimo iz evropskih zemalja, pa i kod nas, uticala zapravo na modno dešavanje i zbivanje i kako zapravo ti posmatraš sada modnu industriju u sferi ovih poskupljenja? I te kako je uticala. Znači, apsolutno sam ja osetila na svoj koži i na svom novčaniku da je nemoguće kupovati kao ranije, zato što su prosto cene otišle kako u prodavnicama za neke uobičajene stvari, tako i u modnom svetu. Ali, upravo ukoliko imate nešto od ovih stvari koje su navedene u prilogu, dobre farmerke, dobra mala crna haljina, da li je to bela košulja i farmerke, lepe patike, vi ste super obučeni, apsolutno ne mislim da stil i moda znači da imamo mnogo novca, nego samo da se sve to lepo i svedeno uklopi i apsolutno se slažem sa svim ovim, dodala bih samo neke basic komade i ne morate da imate mnogo novca ni sada u ovom vremenu kada je sve skupo da biste izgledali šik i elegantno. Ja sam inače i protivnik brendova. Ja mislim da neko ko se kiti brendovima... Da. Ima nekakav kompleks. Isto. On ima kompleksa vrednosti. Mislim da će da se tim brendovima pojača njegova vrednosti. Kupuje svoje samopouzdanje. A još izgleda jeftinije. I vrednost pojačava i u stvari da ga ljudi više vole. Jesi. To je taj stvari skriveni motiv. Dosta je sada skupo kupovati ove masovne brendove. Ja sam protiv toga. Ja mislim da... Nije lako. I devoj i Anja treba da bude brend. Mi treba da bude brend. Ajmo sad da smo kod brenda kao Anje, naravno da kažemo, naredne godine nas očekuje izbor za Miss. Ono što bih ja apostrofirao kada govorimo o ovogodišnjem izboru za Miss zbog korone i svega, naravno, apsolutno netipično, početkom 2022. godine, ukoliko se ne varam, u Egiptu je održan izbor za Miss Srbije. Moram vas odmah pitati zbog čega je zapravo donešena takva odluka? Pa zato što smo očekivali svašta, nismo znali šta će se desiti zbog korone, tako, to je krucijalan razlog. Egipat je bio otvoren i dogovorili smo jedan fenomenalan put, nas 50, je bilo 10 dana. Mi nismo pozvani, bez na minus. Dobro, ići ćemo i ove godine, će biti pripreme, naravno. Vi nam spremite mesta, mi dolazimo. Danica plus jedan. Danica plus jedan. Šta misliš o tome? Mogli bi emisiju odatle, Ves? To bi bilo odlično. Nego šta?
Znači, evo i režija, kaže idemo i mi. Evo ide. Celovito ste prihvaćeni. Evo, šalom na stranu, naravno. Imali smo, ali tamo smo uradili nešto što nikada nismo i finalno veče. Zato što smo uvijek radili pripreme u Grčkoj, u Italiji, u drugim državama, ali finalno veče uvijek ovdje. Međutim, pošto smo bili tamo, korona, ajde da uradimo i to. I to nećemo više ponavljati. Ove godine ćemo, naravno, otići na nekrivan put u dve nedelje. Ali bit će pripreme, ne brini. Bit će pripreme. Jedna zemlja obližnja, jedna zemlja obližnja. Grčka? Ne. Ne? Ne, vruće. Vruće? Ni Albanije. Bugarska? Nije. Dobro, dobro. Albanija? Ne, nije Albanija. Dobro, sad imaju ovaj Zapadni Balkan, Rama, Vučić, to se sad stvara, Zapadni Balkan, tako da ta Albanija više nije tabu tema. Nije više tabu tema. E, ja moram da dodam izuzetno drago što sam ja krunisana i ovde, nakon, naravno, Egipta, finale se održalo u Egiptu. Jasno, naravno. Ali moram i da pitam nekako o čemu zapravo ti sada razmišljaš. Bliži se zapravo mart 2023. godine, ako sam... Maj, ja se izvinjam. Maj je u Singapuru. U Singapuru. I šta zapravo, o čemu zapravo ti sada razmišljaš i šta je negde najvažnije pred polazak na taj put? Pa zapravo najvažnije mi sveta, Miss World, najveće i najstarije svetsko takmičenje pod sloganom Beauty with a Purpose, odnosno lepota sa smislom, gde je najvažniji taj humanitarni projekat, tako da sam najviše fokusirana na to. Naravno, spremam i talenat, spremam i sport i sve što je najbitnije, a također jedna od podkategorije je Head-to-Head Challenge, gde nas pitaju o najvažnijim i najtežim globalnim nekim pitanjima i problemima, gde moramo imati svoj stav, moramo znati da... Imaš li stav o poskupljenjima? Imam stav o svemu. Naravno, ne smem uvek iznositi onako kako treba, ali... Vesna je odobrena smeš. Ona je toliko uzrasla i nadrasla svoj poziciju. Gledao sam neke intervjue, pripremao sam se za emisiju, rekao bih da je znatno zrelija u odgovoru i televizijskom nazivu. To je veliki, veliki... Smo radili live sad. Da, sad ste bili, da, u Kecu je bila. Veliki razvoj i moram da kažem da je ona zbog svega toga, naravno, dve pozicije zaista, da kažem, dotakla. Prva pozicija, ona je PR Novak centra. Wow, bravo! Ne PR menadžer. To je jedna stvar zaista prestižna i divna. Druga stvar, zajedno smo postali worldwide ambasadori. S pomoć Ceptera, ali tako, bravo. U 64 zemlje. Kaži slobodno. I radila si kampanju za njih, ukoliko se ne varam, za Cepter. Jesam, više kampanje, tako je. Nekoliko brendova radi, ali biti u Sergeja Bubku uz razne vozače, formule i razne pisce, tako dalje, što su u stvari ambasadori, to je velika stvar. Kao i Zverev teniser. Tako je, da Zverev je teniser. Spremno li je sve za maj? Sprema, ono se sprema, mislim, ubrzano. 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 Ali smo, ići ćemo ponovo, ona zna, išli smo, bili smo pozvani od strane države Maldiva. Dobro. Bili smo tamo 17 dana. Jedan veliki forum nas je zvao mene da govorimo o Nelsonu Mandeli, a Anju da predstavlja Srbiju, ona je govorila o Srbiji i tako dalje. I kao zaštitno lice tog biznis sajma. Tako da, upoznali smo predsjednika države, predsjednika parlamenta. Mislite na nas i tad. Znači, mi ugostit ćemo i mi predsjednika države. Hoćem da kažem da je to državna stvar. Njena titula je državna stvar. E, to sam, i zapravo vraćamo se na početak kada smo govorili kako zapravo. Molim te kratko samo, kaži, naravno, kaži kratko samo. Ne kažem, ono što je Miss kaže, to je kao da je država rekla. Ja sam i rekao koliko zapravo ta podrška kada je nacionalno takmičenje u pitanju izaziva vama opterećenje. Ines, za kraj, šta očekuje modni svet u 2023. godini? Iskreno rečeno, ne znam šta da ja očekujem, ali mislim da od modnog sveta se očekuje sada mnogo više brendova koji snižavaju negde njihove cene i ekscentričnost i da će doći malo do nekog smirivanja. Ja barem to preželjujem. Samo da kažem, Jane Fonda je odustala od bilo koje kupovine. Da. Da. I to vam nešto govori. Kako vam je bilo kod nas? Sjajno. Ajde, te rodbinski odnosi, pa će da bude kao, bilo mi je dobro. Bilo je divno i moram da pohvalim i scenu i svetlo. Divno ti je u studiju. Najljepša hvala, dragi dame. Mi se vidimo, naravno, posle maja da sumiramo utiske. Hvala Ines, hvala Vesna, najljepše. A Danice, što ide dalje? Dalje idu reklame, pratite nas. Veliko finale posle reklama. A veliko finale prosto reklama. Ajmo, Dečanska na play reklame i da završavamo današnje druženje. Biće uzbudljivo. Vidimo se brzo ponovo. Ostanite uz nas. Ostanite uz nas.